izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Srpska napredna stranka zakazala je za danas za 9 časova sednicu predsedništva. Na stolu sastav nove vlade Srbije. Trećinu vlade činiće potpuno novi ljudi, najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je dodao i da veruje da će nova vlada umeti da zadrži kurs Srbije, koja je suverena država i štiti svoje nacionalne interese. Po povratku iz Njujorka, osim u izboru nove vlade, govorio je i o situaciji na Kosovo i Metohiji, rezoluciji o Srebrenici i drugim važnim pitanjima. A više o tome čućemo od naše reporterke Bojane Petrović i njenog gosta Bojana, kada se očekuju nove informacije o sastavu buduće vlade Srbije. I dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, Danijela i Ljubo. Upravo tako, predsednik Vučić je juče govorio o svim tim važnim temama za našu zemlju, a ja ću ovog jutra najvažnije tačke analizirati sa svojim sagovornikom Ognjenom Gogićem. Ognjene, dobro jutro. Ja ću, dakle, pre svega pitanje, hoćemo li danas čuti ko su kandidati za buduće ministre? Danas bi trebalo, prema najavama, da čujemo ko će biti budući ministri u vladi, mada ipak treba da budemo i oprezni sa tim, budući da mi zapravo na novu vladu čekamo već gotovo 2 meseca. Iz raznih razloga se odlagalo formiranje novog kabineta, tako da moguće je da će se zapravo i danas, da neće biti sva rešenja poznata. Naravno, približava se zakonski rok za formiranje vlade, tako da je negde krajnje vreme, ali moguće će se zapravo i neka personalna rešenja definisati do samog kraja, dok ne bude zakazana faktički sednica za izbor nove vlade. Tako da trebalo bi, ali budući da imamo to iskustvo da smo čekali jednostavno dugo, možda ćemo sačekati još koji dan da dobijemo kompletna rešenja, kompletan sastav novog kabineta. A kakve su to možda eventualno promene moguće i u kom pravcu će se kretati kurs vlade? Promene su mogli isključivo personalno. Mislim da je baš i predsednik Vučić juče rekao da bi oko trećine novih ministara trebalo da budu nova lica koji ranije nisu bila u izvršnoj vlasti, tako da u suštini bi trebalo očekivati neka personalna rešenja. Uvek bismo imali izbore relativno često i nove vlade relativno često su bile formirane tokom poslednjih 10 godina i uvek zapravo tu budu neka, uvek se neko novo ime nađe. Tako da ja u tom smislu očekujem isto će biti neke iznenađenja, neke ličnosti koje nismo možda očekivali, mada mediji puno spekulišu o tome, ali u smislu politike treba očekivati kontinuitet. Dakle, to je vlada kontinuiteta, dakle, koja će zapravo da nastavi da vodi istu politiku koja je bila prethodna vlada i na unutrašnjem i na međunarodnom planu. E sad, naravno, međunarodne okolnosti se menjaju, tako da se u skladu sa tim da se prilagođuje politika vlade, zato što niko od nas ne očekiva naravno ovakvu situaciju na frontovima i Ukrajini i u Gazi, a to ima veliki uticaj na dešavanja i na ovom prostoru. Čini se zapravo sada da su nekako ipak sazrele okolnosti da se formira nova vlada, zato što je donekle rešena ta izborna kriza u Beogradu. Dakle, poznati su i termini izbora i učesnici. Čini zapravo da je možda u svetu tih ispojno političkih dešavanja koje su se nasticala, kao što su pitanje rezolucije o Srebrenici i nacijama, ali članstva eventualnog Kosova u Savetu Evrope, zajedno sa dešavanjima u Beogradu odložila formiranje vlade, budući da su to bila neko prioritetnija i urgentnija pitanja za rešavanje, ali kada su stvari postale neko jasnije na oba plana, čini se da je sad zapravo pravi moment da se formira nova vlada. Ognjevo, upravo ste pomenuli i eventualno članstvo Kosova u Savet Evrope. Dakle, prema rečima predsednika Srbije, on daje sve od sebe da spreči članstvo Prištine u Savet Evrope. Sad, kakvo je vaše mišljenje? Hoće li on uspeti u tome? Mislim da je dalje to otvoreno pitanje. Dakle, do pre, recimo, 2-3 nedelje delovalo je prilično izvesnije ili verovatnije da će Kosovo postati član Saveta Evrope. Sad se već nekako šanse menjaju. Čekadionički gledano, čini se da pada kvota i to su rezultati te diplomatske ofanzive koje je Srbija povela u poslednjih nekako nedelja da proba da spreči. Tako da, čini se da su se malo karte drugačije promešala, da se situacija zakomplikovala. Ukoliko ništa drugo, onda diplomatija Srbije uspela da zakomplikuje planove i vezano za ovu rezoluciju o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, ali i vezano za to potencijalno članstvo Kosova u Savetu Evrope. Ipak da, kao što je predsednik rekao, nije niko očekivao da će Srbija pružiti takav otpor i svi su očekivali da će to mnogo lakše da se ostvari. Sada to već ne deluje tako. Poslednjih dana su dolazile izjave iz Evrope, pre svega, prvo iz Francuske, sad iz Nemačke, što je možda najvažnije, gde se govorilo o tome da je ipak zajedno srpskih opština neka vrsta uslova za članstvo Kosova u Savetu Evrope. Nakon onog zasedanja parlamentarne skupštine, kada je usvojena preporuka, ta je zajednica zapravo bila odložena kao neka podpristupna obaveza. Dakle, preporuka tih parlamentaraca je bila da se time Kosovo ne uslovljava u ovom momentu. Međutim, ipak države su se opredelile da postave neku vrstu uslova. To je rezultat te diplomatske aktivnosti Srbije, koja je uspela na neki način da pridobije
do neke meri Francusku za tu poziciju. I onda smo došli u tu situaciju da je zapravo Nemačka ta jedina koja zapravo najviše zagovara članstvo Kosova, ali i ona morala promeni stav. Dakle, ona je videla da ne može da forsira članstvo Kosova tek tako. Tako da se iskristalisao su taj novi uslov koji nije ono što mi zapravo očekujemo, a to je da ipak bude ispunjavanje svih obaveza uključujući zajednice na prvom mestu. Nemci su zauzeli stav da je potrebno se napraviti opipljiv korak ka članstvu Kosova, ka zajednici, zapravo formiranju zajednice, i to po svemu sudeći znači da Kosovo izradi nacrt statuta zajednice i da ga uputi svom Ustavnom sudu na razmatranje. To nije puno, to je na neki način smokvin list, dakle to je na neki način privid jedan da Kosovo nešto zaista radi na tom planu. Međutim, i kakvu poziciju drži kosovski premijer Kurti, i to je previše. Dakle, i taj korak bez njega bio previše da on sada napravi ustupak i da prihvati da se sa zajednicom u nekom momentu formirati. Tako da, ako te zemlje Zapada ostanu dosledne i budu insistirale da zajednica bude ipak neka vrsta uslova, onda se čini zapravo da se šanse smanjuju. Zato što Kosovo nije spremno da pravi kompromis po tom pitanju. Ogine, hvala vam mnogo. Zaista ste odgovorili na sva najvažnija pitanja. Evo, kao što smo čuli, bit će tu možda i nekih iznenađenja kada govorimo o budućim ministrima. I Danijela Ljubo, ja verujem da smo odgovorili na sva značajna pitanja i da smo napravili dobru podlogu za razgovor koji sad sledi u studiju. Hvala ti, Bojana. Mi nastavljamo razgovor sa našim gostom u studiju. Sa nama je stručnjak za bezbednost Miroslav Bjegović. Dobro jutro i dobro nam došao, gospodine. Dobro jutro i vama. Bjegoviću. Evo, predsednik Aleksandar Vučić izjavio da su šanse da Kosovo postane član Saveta Evrope i dalje veoma velike, ali da Srbija daje sve od sebe da to spreči. Kakvo je vaše mišljenje i kakve su prognoze što se toga tiče? Pa, znate kako, prvenstveno, kada kažemo da su šanse velike da Kosovo uđe u Savet Evrope, prvenstveno se misli na podršku koju ta lažna država uživa, prvenstveno od zemalja Kvinte, gde vidimo da negde da je sad u prvim redovima upravo Nemačka koja se čvrsto drži tog stava, i ne samo što se drži, nego praktično i utiče na sve ostale članice Evrope da se sprovede ovakva jedna nelegitimna odluka. Zašto kažem? Zato što prvenstveno Kosovo nije priznata država. S druge strane, smatram da je to jedna velika prvenstveno bezbednosna opasnost kompletno za sve zemlje Evropske unije ako bi jedna takva država se našla u Savetu Evrope, samim tim našla se još nekim bezbednostnim institucijama poput Europola, gde bi došla do određenih, da kažem, podataka. Prvenstveno, kad kažem, jedna takva teroristička tvorevina, a da uđe u jedan takav sistem bezbednosti. Mislim da bi to i predstavljalo jednu određenu bezbednostnu, da kažem, opasnost kompletno za Evropu, a s druge strane, prvenstveno za građane Srbije ili državljane Srbije, gde bi bili na meti razno raznih, možda nekih budućih osuda, prvenstveno mislim lažni, naravno, za ratne zločine na prostoru Kosova i Metohije. S druge strane, 16. maja, mislim ipak da će Savet ministara drugačije razmišljati nego što je razmišljao Evropski parlament. U Evropskom parlamentu imamo jednu mešavinu više političkih opcija iz raznih evropskih zemalja koje sam siguran ipak da razmišljaju drugačije nego što su zvanični stavovi njihovih država. Jeste da nas je tu malo i prvenstveno iznenadila Grčka, ali u krajnjem smislu, znači 16. maja, ja mislim da će i Grčka upravo glasati i reagovati sa svojim zvaničnim državnim stavom i da neće prvenstveno upravo evo i ona, da neće da dozvoli da se jedna takva, da kažem, lažna država nađe u Savetu Evrope. Kako biste ocenili posetu predsednika Aleksandra Vučića Njujorku po uspešnosti? Evo, on je naveo da je za ulazak Kosova u Savet Evrope potrebna većina od 31 članica, da veruje da će oni imati od 29 do 33 glasa. To je ono što praktično, bez obzira na našu upornost u smislu da svima objasnimo, prvenstveno naravno naš državni vrh na čelu sa predsednikom, koji je upravo i sad sam doneo ovakvu jednu odluku da ode u Savet
bezbednosti Ujedinjenih nacija i da svima kaže u lice pravu istinu i ono što se dešava i po pitanju Kosova i Metohije i po pitanju same rezolucije. I naravno da je to imalo velikog odjeka. To prvenstveno možemo vidjeti u samom odlaganju sednice o izglasavanju te rezolucije. Mislim da upravo nakon njegovog obraćanja da su se mnoge zemlje zapitale šta to rade i na koji način žele da podrže nešto što prvenstveno nije tačno. S druge strane, želi da se naruši međunarodno pravo i samim tim mislim da bi pod velikim upitnikom, znakom pitanja upravo bile Ujedinjene nacije, to je Savet bezbednosti, koji je prvenstveno zadužen da održava mir u svetu i tamo eventualno gde se narušava da reaguju adekvatnim merama ili u krajnjem slučaju upućivanjem međunarodnih snaga. Ovde se doslovno radi o tom da praktično izglasavanjem takve jedne, da kažem, lažne rezolucije bi došlo do možda određenog sukoba na prvenstveno na prostoru Bosne i Hercegovine, na šta su i mnogi zvaničnici već negde ukazivali. Pitali ste me za odnos što se tiče Kosova i Metohije, to je za odnos snaga po pitanju izglasavanja. Mislim da je to nešto što stvarno ne možemo znati do ono što se kaže, do samog izglasanja, ali kažem, mislim da prvenstveno mnoge zemlje će da shvate što čine prvenstveno po pitanju evropske bezbednosti. Mislim da je to ključno, bez obzira što s druge strane možemo da kažemo da sve te zemlje koje se nalaze u Savetu Evrope, prvenstveno su zemlje članice Ujedinjenih nacija, da li je moguće da će oni svesno da krše rezoluciju 1244, a samim tim kršenje jedne međunarodne rezolucije povlači veliko pitanje odgovornosti upravo tih zemalja, jer sama ta rezolucija naravno da priznaje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije na svom kompletnom prostoru i da jednostavno nema govora o jednoj lažnoj državi, bez obzira što su oni priznali njenu državnost, ali ta, da kažem, država lažna, naravno nije priznata od Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, nje tamo nema. Siguran sam da je neće biti. Mislim da je to jedan upravo od najvaljanijih razloga da mnogi mora da se zapitaju šta čine sa takvim jednim izglasavanjem. I mislim da ipak negde svest, pravda svih tih zemalja morat će da pobedi. Ne samo što je to u našu korist, nego to je upravo u korist međunarodnog prava. Da li se time krši međunarodno pravo? Apsolutno. Apsolutno, kao što sam rekao, prvenstveno se krši jedna međunarodna rezolucija, samim tim krši se međunarodno pravo. Gospodin Beđanski, izvinjavam se što vas prekidam, je juče izjavio baš ovde u studiju jednu zanimljivu stvar, a to je rekao da Srbiji odgovara ovaj vid odlaganja tih sednica dok se međunarodno pravo ne vrati na dnevni red. Slažete li se sa tim? Pa dobro, u velikoj meri da, ali nažalost sve te, da kažem, manje zemlje su upravo pod uticajem velikih moćnih sila i nažalost onda upravo i takve zemlje negde nemaju svoje mišljenje, nego imaju mišljenje prvenstveno kako im se naredi. Moram da kažem, naravno, prvenstveno Sjedinjenih Američkih Država. Evo i upravo na ovoj posljednoj sednici u Njujorku, gde je prisustvovao predsednik Vučić, 4-5 zemalja je u toku upravo same sednice promenilo mišljenje negde, upravo kad kažem pod uticajem velikih zemalja. Ali naravno da je ono što je dobro i pozitivno i da se čuje naš glas, da mi upravo kažemo kakve to buduće posljedice može izazvati ne samo na evropskom prostoru, nego na svetskom. Mislim, prosto je neshvatljivo da i u ovom slučaju, kada je podnešen predlog rezolucije za Srebrenicu, da on nije bio legitimilan, prvenstveno zato što ambasador Ujedinjenim nacijama, predstavnik Bosne i Hercegovine, zato nije dobio nikakvu saglasnost. On nije dobio odluku predsedništva BiH, što bi jedino bilo pravno valjano, nego je on to doslovno uradio maltene kao fizičko lice.
I problem je upravo u tome kako je onda moguće da su to upravo Ujedinjene nacije prihvatile da bi svrstale i stavile na sednicu. Ja bih se baš nadovezala sad na ovo što pričate i hoću da čujem kako vi tumačite nacrt rezolucije. Vučić je rekao da će se u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija prvi put u njenoj istoriji o nekom aktu odlučivati bez saglasnosti konstitutivnih naroda, države na koji se odnosi i naveo da Srbija 7 meseci nije znala da se rezolucija sprema. Pa, znate kako bi se čulo ili kako bi se saznalo, upravo ona zemlja koja bi bila predlagač, u ovom slučaju kao BiH, a u stvari nije predlagač, naravno da bi mi imali vremena da upravo na takvo nešto negativno reagujemo ili da se spremimo u jednom određenom periodu. Mislim da se ipak nešto huškalo u samom Savetu bezbednosti, prvenstveno od tih zemalja velikih. Prvenstveno naš ambasador u Ujedinjenim nacijama je negde mu je dužnost i obaveza da takve stvari ipak sazna i da su mu poznate. I upravo iz tih razloga koliko je meni poznato da je smenjen sa dužnosti naš ambasador u Ujedinjenim nacijama. S druge strane, upravo kao što ste rekli, da država BiH, koja je naravno priznata u Ujedinjenim nacijama kao predlagač, morala je da donese takvu odluku na sednici predsjedništva, znači trojnog predsjedništva, ali ne samo da nije donela, nego takve sednice uopšte nije ni bilo. I znate, mislim, ja moram i da kažem, upravo mnogim, ja mislim, našim građanima nije baš najpoznatije ili poznato vezano za ambasadora u Ujedinjenim nacijama Zlatka Lagumdžiju. Upravo je on lice koji je bio šef kabineta Alije Izetbegovića, koji je 1992. upravo na prostor BiH doveo čuveni odred i formirao El Mujahedin, u stvari doveo terorističke ćelije, doveo vehabije na taj prostor. I isti taj ambasador, Zlatko Lagumdžija, i dan danas štiti vehabijski pokret mujahedinske, to je terorističke ćelije na prostoru Bosne i Hercegovine. I onda se postavlja, znate, pitanje, ako je njemu ovako nešto dopušteno, prvenstveno na prostoru BiH, ako mu je dopušteno da podnese zahtev za jednu ovakvu nelegalnu i sramnu rezoluciju, pod čijim je on uticajem i pod čijom kontrolom patronatom, upravo to. Običnom čoveku koji možda ne prati pomno spoljnopolitičke tokove, čini se da se sa svih strana vrše pritisci na Srbiju. Evo, pomenuli smo da se očekuje 9. maja sednica Saveta bezbednosti o rezoluciji o Srebrenici. Kome odgovara? Vi ste između ostalog rekli da to može da dovede do daljih nemira na prostoru Bosne i Hercegovine. Kome odgovara nestabilna situacija na Balkanu? S jedne strane slušamo da je to Rusija, sa druge strane slušamo da je to ipak Zapad. Pa, upravo treba razmišljati, znate, ko inicira ili pravi određene krizne situacije. Ajde sad da se ograničimo na naš prostor, a naravno i na evropski ili na svetski. Ja ću samo da podsjetim da je samo pre jedno mjesec i po dana obaveštajna zajednica Američkih država donela procenu, a koju uređuje za ovu godinu narednu. Znači, to je procena svih bezbednostnih rizika, pretnje ugrožavanja nacionalne bezbednosti Američke države i onda cene unutrašnje i spoljne pretnje. I to je u stvari javni dokument koji je objavio njihova kancelarija Saveta za nacionalnu bezbednost, gde se spominja upravo prostor Bosne i Hercegovine, gde može doći do određenih sukoba, prvenstveno se okrivljuje predsjednik Dodik, koji se označava kao secesionista, koji želi odvojiti Republiku Srpsku, to jest pripojiti je Srbiji, i da za tako takva jedna odluka ne može proći bez oružanog sukoba. I upravo oni procenjuju kako bi onda druga strana, u ovom slučaju Bošnjačka, trebala sama već da formira neke svoje zaštitne odrede, jedinice koje bi sprečile ovakav jedan čin, što apsolutno, naravno, da nije tačno. Ali pazite, vidite procenu pre 2 meseca i vidite sad već otprilike ovaj drugi deo šta se odvija. Imamo pojačavanje snaga EUFOR-a na prostoru Bosne i Hercegovine i imamo, znate, sad ovakvu jednu situaciju koja prvenstveno predstavlja veliku opasnost i rizik od izbijanja sukoba
opet iniciranog sa strane. Ne znači inicirano od naroda, ljudi koji žive na prostoru Bosne i Hercegovine. I s druge strane, naravno, vrši se pritisak na Srbiju, koja je negde i garant Dejtonskog sporazuma. U ovom slučaju vidite da pada i Dejtonski sporazum. Naravno da ti zapadni centri moći imaju svoje interese i ciljeve, prvenstveno po pitanju Srbije, a to je ono već što smo više puta ponavljali, da Srbija uvede sankcije Rusiji, da negde i Republika Srpska uradi sličan ili isti potez i ono što je interesantno na kraju, da se bezbednosno odredi, iako tu vi nemate direktne izjave da prvenstveno članice NATO alijanse na čelu sa američkim državama kažu da mi Srbiju bezpogovorno želimo u našoj NATO alijansi. Znate, to su sve ti pritisci koji jednostavno nemaju po njima, nemaju opravdanje u smislu kako će oni to da reaguju. Ovo sada sa rezolucijom, za ne daj Bože, ja se nadam da apsolutno do tog neće doći, ali da se izglasa, to bi značilo praktično onda da je Republika Srpska kao da je genocidna tvorevina i taka država bi morala biti poništena. E, to je sve, da kažem, taj vid pritiska i pretnje, prvenstveno na Srbiju, a samim tim i na Republiku Srpsku, ne bi li se izdejstvovali ili promenile neke naše odluke u nekom delu naše prvenstveno spoljne politike. Vidjet ćemo, gospodine Bjegović. Tako je, pratit ćemo svakako. Hvala puno na današnjem gostovanju.